Ima 44 godine. Njena sportska karijera traje 14. U vitrini broji na desetine medalja sa evropskih i svetskih prvenstava, ali i olimpijskih igara. Njen sport je stoni tenis. Živi u svetu punom barijera, a za nju nema prepreka. Od nje učimo lekciju o borbenosti i upornosti. Naša najuspešnija paraolimpika Borislava Perić-Ranković. Borislava Perić-Ranković je stonoteniserka i jedna od najuspešnijih srpskih paraolimpijki. Rođena je 1972. godine u Bečeju. Nakon nesreće u stolarskoj firmi 1994. ostala je u kolicima. Sportom počinje da se bavi 2001. godine i to najpre košarkom i streljaštvom. Na nagovor prijatelja počinje da trenira stoni tenis u klubu Spin. Na paraolimpijskim igrama 2008. godine u Pekingu, kao i 2012. u Londonu, osvojila je srebrne medalje. Novu srebrnu i zlatnu medalju donela je pre nekoliko dana iz Rija. Udata je i majka je devojčice Dragane. Naš gost Borislava Perić-Ranković. Prijatelji vole da je zovu beba, je li tako i rodbina? Dobro nam došli i čestitke ovako i od ekipe, tako stoje stvari. Bolje vas našli, hvala. To su te medalje koje smo sada videli u ovom kratkom uvodu za vas. Medalje ste sabrali, da li ste sabrali utiske? Pa još uvek sabiramo utiske, sa obzirom da, zahvaljujući vama medijima, nemamo prilike da imamo puno slobodnog vremena, ali se trudimo da sve što se od nas očekuje ispoštujemo i sada nakon paraolimpijskih igara. Osvojili ste mnogo medalja na evropskim prvenstvima, svetskim prvenstvima, na olimpijskim igrama u Pekingu i Londonu. Međutim, kažete da ste se posebno spremali za ovo zlato u Riju. Pa mi se za svako veliko takmičenje posebno spremamo, jer svako veliko takmičenje je izazov za sebe. Znači, uvek se teži da se dostigne neki svoj maksimum, da se pruže najbolje partije. Ova godina je bila takva da smo imali jako malo odmora, da smo se puno spremali. S jednog kampa na drugi trening kamp smo odlazili, tako da smo jako malo bili kod kuće. Bukvalno dolazili smo kući da spremimo stvari i spremamo se na sledeći put. Svi se sećamo tog finala kada vam je bilo najteže, kažete da vas je motivisala poruka vaše ćerke. Pa ćerkica mi je pre samog finala, suprug je slikao na Viber, poslao poruku da mi želi uspeha i to je onda nekako, to je dodatni bio motiv i sve to, a opet i nekako u finalu kada sam ušla, shvatila sam da Kineskinja ima želju da osvoji medalju i ulaskom u finale ona je tu svoju želju ostvarila, jer u Londonu, koliko mi je Nada rekla, ona je ostala na četvrtom mestu, znači ono najnezahvalnije mesto. Jednostavno, ja sam imala više motiva i želje, ona je svoj cilj ostvarila, a meni je ostalo da ostvarim još to malo. E sad, kada ste se vratili, dočekali su vas i vaše komšije, u ponedeljak ste sa ostalim vašim kolegama, je li tako, iz reprezentacije bili ispred Starog dvora. Da li je teže primati medalje ili čestitke? Pa sve je teško na svoj način, pogotovo kada postanete svesni svega onoga što ste uradili. Tu mislim, kada dobijate tu zlatnu medalju, shvatite šta ste uradili, pogotovo što je bio jedan prelep moment. To nam svi novinari kažu, a i prijatelji, kada se na jarbolu podigle dve srpske zastave, Nade i ja smo se uhvatile za ruku i jednostavno zajedno otpevale himnu i kažu da je taj utisak koji je tada prenet preko TV medija jednostavno bilo nešto što je bilo fascinantno, a opet doživlje kada vas dočekaju ljudi koji žele sa vama da pobede, podeli taj moment, opet je moment za sebe. Da li ste zaista svesni šta ste uradili? Pa polako postajem svesna, s obzirom da mi je selektor i trener Zlatko Kestar 20 minuta nakon te početne euforije osvajanja, odnosno pobede u tom finalnom meču, rekao jednu rečenicu koju ja i sada ponavljam, da ovo zlato je teško, da tako kažem figurativno, dve kineskinje. Ja sam uspela dve kineskinje da pobedim da bi osvojila zlatnu medalju. Nije bilo lako. Nije bilo nemalo lako, pogotovo kada smo videli žreb u četvrtfinalu i tu jaču kineskinju da imam.
jednostavno tada su mi sve lađe potonule. Mislim da je Titanic mali u opisnom izražavanju, ali sutra ujutru sam se probudila totalno opuštena, smirena. Ušla sam u meč bez neke treme koju obično imam na početku meča i onda je sve krenulo svojim tokom. Znači, bitno je da se u tako važan meč u stvari uđe bez opterećenja nekog i opušteno. Pa izgleda, ali ja sam to tada prvi put doživala. Znači, nikada ja u meč nisam toliko opušteno ušla kao u taj četvrtfinalni meč. Kao što smo čuli, u najvi 44 godine imate, 14 godina ste sportista, da kažemo, profesionalni. Međutim, niste rođeni, da kažemo, sa problemom, nego kada ste imali 22 godine, doživjeli ste nesreće, je li tako? Da. Kako? Pa na poslu, ono što ja uvek kažem, trenutak nepažnje kada ste mladi, ne razmišljate o svemu onome što može da vas nađe u životu. Tako ni ja nisam razmišljala. Jednostavno, trenutak nepažnje je krenuo onako kako Murphyev zakon kaže, uvek na drugu stranu nego što se očekuje. Jednostavno, nastradala sam. Ono što od onda, od tog trenutka nesreće, bilo sve pozitivno, to je da jednostavno sa svojim roditeljima, sa rođenom sestrom, smo imali neko nepisano pravilo u kući, idemo napred dalje, osmeh na lice, ne gledamo zašto je bilo, kako je bilo, nego gledamo šta možemo dobro izvući iz svega toga što nas je snažilo. Poznati ste po pozitivnom stavu koji imate i koji širite među svima nama. Bili ste penzionisani posle nesreće, ali ste ipak odlučili da se vratite na posao. Otkud taj motiv? Da li baš i ta, da kažemo, ta hrabrost i ta upornost potiče iz okruženja u kom ste odrasli? Pa uvek potiče sve iz okruženja u kojim odrastete, ali i želja za dokazivanjem. Znači, sve unazad što sam radila, od kako sam stradala, to je bilo nekako želja da dokažem i sebi i okolini i mnogima koji me sreću da ništa nije nemoguće. Znači, ja sam se posle nesreće, posle procesa rehabilitacije od 15 i po meseci vratila u firmu gde sam stradala. Radila sam tamo, znači, ne u kancelariji gde je papirologija, nego jednostavno pravila sam nameštaj jer sam radila u stolarskoj firmi ravnopravno sa kolegama koji su mu u svakom momentu izlazili u susret da kad je nešto preteško ili nemoguće za mene, da mi oni pomognu da izvedu da je to sve moguće. Jednostavno, ta podrška na koju sam nailazila svakog dana mi je davala podstrek i želju da ja mnogo toga u životu probam i sve ovo do sada što sam uspela u životu je jednostavno sve to što smo od starta u neku ruku radili. Obično bili ste tada mladi, 22 godine, mislim, da kažemo te rečenice lekara da ćete u buduće morati da budete u kolicima, osobe tako mlade teško i podnesu. Vi ste nekako rekli da je to bila prekretnica u vašem životu i vi od tada krećete, evo, kao što kad nižete uspehe, kao da vas je to ojačalo, ne oslabilo. Jednostavno, ja od starta nisam bila svesna, nisam ni sada svesna koliko je to moje stanje, da tako kažem, u neku ruku teško. Invalidska kolica sam od starta prihvatila kao mogućnost izlaske u svet. I tako ih prihvatam kao pomagalo da bi prenosila deo mog iskustva iz onog što sam ja doživala na mlade, da kada nešto rade u životu, prvo dobro razmisle koje mogu da budu posledice, pa tek onda se uhvate u koštac sa onim što žele da urade. Ali vi niste tu stali, niste bili zadovoljni time da radite samo u firmi, nego ste ipak odlučili i da se bavite nekim sportom. Počeli ste košarkom, streljaštvo, ako se ne varam, jel tako ste isto probali, ali ipak stoni tenis, da kažemo, pravi izbor. Kada ste prvi put uzeli reket u ruke? Pa eto, tih nekih pre 14 i po godina Novi Sad je bio organizator republičkog takmičenja osoba sa invaliditetom, odnosno paraplegičara i kvadriplegičara. Tada je ono bilo želja svih Novosađana da što bolje se dokažemo kao domaćini i da uzmemo što više medalja na tom republičkom nivou. I tada nam je Zlatko Kessler ponudio i salu za stoni tenis, ne samo meni, nego i još jednoj devojci, odnosno ženi. U kolicima još par nas je odlazilo jednom nedeljno na Spence da malo prebacujemo lopticu, što bi se reklo. Ali eto, posle toga je bilo ono kao pa da li bi probala da probaš ovo ono. I jednostavno
pošto sam bila tada svesna da u košarci, jer sam bila jedina devojka na teritoriji sadašnje Srbije koja je igrala košarku, nisam, znala sam da ne mogu nešto napraviti veće i onda je jednostavno ono krenulo, uzet ću reket u ruke, neću otići u prizemlje Spensa, otići na prvi sprat i eto, tako je sve krenulo na nagovor Zlatka Kesslera, selektora, prijatelja, učitelje, kako god već ima sve titule ima kod nas. Kakvu ulogu Zlatko Kessler ima u vašem životu? Jako veliku ulogu, jer mnoge stvari, kad god smo se lomili, ne samo ja, nego i Mitar Palikuće i Nada Matić, njegovi savjeti su nam uvek dobro došli. Čak i u tom nekom segmentu da se možda oprobamo, da tako kažemo, oprobamo u roditeljstvu. Bile su njegove reči i njegova podstrek da ono kao pa ne trebamo puno da se vratite ponovo za sto i da uzmete reket, znači da ostvarujete neke rezultate. Jednostavno, te njegove reči podrške su bile prekretnice u mnogo čemu. Pružao mi je podršku i Zlatko i vaša porodica i okolina. Vi ste se i udali, jel tako, imate sedmogodišnju ćerku i u toj sportskoj karijeri samo ste jednom napravili pauzu, a to je kada ste bili trudni, kada ste rodili Draganu, jel tako? Da. Podrška porodice koliko znači u svemu tome? Ne samo u sportu, nego uopšte kada se napravi neka, da kažem, velika prekretnica u životu, odnosno kada se desi taj neki nesrećni moment u životu, veoma je bitno kako porodica reaguje i koliko porodica podržava osobu sa invaliditetom. Tu ne mislim samo kada su u pitanju paraplegije i kvadriplegije, tu mislim kada su osobe i od rođenja osobe sa invaliditetom. Velika podrška je podrška porodice, okoline, koja vas i bodri i podržava u onome što, a i ne sputava u vašim željama. Nebitno to da li je sport u pitanju, da li je neki drugi vid, da li je to da u obrazovanju uspete, da li u nauci, da li u nekom drugom vidu. Uglavnom, podrška koju dobijate od porodice je prekretnica koja vam je potrebna da ostvarite se na svakom polju. To vaše, kako ste rekli na početku, prebacivanje loptice preko mrežice i početak treniranja doveo vas je prošle godine i do neke nove titule, je li tako? Vi ste u stvari prošle godine proglašeni za najbolju, je li tako, stonoteniserku sveta kada govorimo o paraolimpijcima. Kako ste reagovali na tu vest? Pa iskreno rečeno, kada sam dobila e-mailom dopis, prosto nisam verovala i istog momenta sam te mailove prosledila i Zlatku Kessleru i Paraolimpijskom komitetu. Svi smo ostali, ono, da kažem, narodski zabezeknuti, jer takav poziv dobiti, znači putem maila je velika stvar. Sve ostalo je išlo nekim svojim tokom. Odmah smo odlučili da treba da prisustvujemo u Lisabonu toj manifestaciji, odnosno toj dodeli bez obzira na ishod, jer velika stvar je i sama kandidatura. Ni u jednom momentu, ono, negde podsvesno nismo očekivali kakav će biti ishod. Jednostavno, kada je sve to došlo, mogu da kažem da je bilo prelepo. Ono što ja volim da kažem, tu negde je bila knedla, nije mi bilo sve jedno, a ni Lazi Kurtešu koji je tada bio sa nama, sa Zlatkom Kesslerom i sa mnom. Znači, njih dvojica su mene ispratila i propratila čitavu tu manifestaciju. Nije nam bilo sve jedno. Odjek nakon proglašenja na koji smo naišli je bio fascinantan i ono što bi voleli, znači, ako smem da iskoristim priliku, i tada i sada je to da se nađu ljudi dobre volje koji bi izrazili želju da nam budu sponzori. Mi bismo jako, jako voleli da uvek imamo neki logo na tim našim takmičenjima na majici kao pravi sportisti, jer po rezultatima mi jesmo sportisti, ali i onaj drugi deo koji sport prati. Jako bismo voleli kada bi javnost ispratila. Često intervjuima kažete da ste pomogli ne samo vi, nego i vaši, neću kažem kolega, nego prijatelji iz reprezentacije da osobe s invaliditetom postanu vidljivije.
pa naši rezultati su pomogli u tome. I možda rečenica Zlatka Kesslera, jer ja sam 2007. bila sponzorisana od strane Vize, kada je on rekao: i kada nemaš vremena, morat ćeš da ispoštuješ medije, od onda sve to teče i trudimo se maksimalno da ispoštujemo medije koliko god je to moguće u našoj moći. Sada mi je mnogo lakše jer imam tu Nadu Matić i Mitra Palikuću koji mogu da uskaču, tako da trudimo se da ispoštujemo medije maksimalno, da se pojavljujemo, jer vi ste jedan od načina da mi svetu i našoj naciji i zemlji pokažemo koliko mi možemo i jednostavno da možda animiramo osobe s invaliditetom da se odluče na onaj korak, da izađu iz četiri zida, izađu iz svog stana, uhvate se u koštac sa nekim svojim željama, svojim mogućnostima, jer kažem, nemaju svi možda mogućnosti da se ostvare, ali da barem pokušaju, jer zadovoljstvo kada uspete u nečemu je jako, jako lepo. Kako motivišete ljude oko sebe? Pa motivišem tako što pokušavam da se družim sa njima, da im pokažem da ništa nije nemoguće. U zadnje vreme trudimo se da kada je dečija nedelja, kada je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom, da se pojavljujemo ne samo među osobama sa invaliditetom, nego i među decom i da im pokažemo da to ništa nije nemoguće. Znači, čak ono u neku ruku ponesemo invalidska kolica da i oni probaju da to nije ništa nemoguće, da jednostavno kada imate jako veliku želju, sve možete sve u životu. Može. To je negdje i savjet i poruka, je li tako, svima savjet onima koji poruka, nas gledaju? Savjet i poruka svima da kad nešto zamisle u životu, odluče se. Znači, odluče se da jedan deo vremena i energije posvete ostvarivanju tog cilja. Kada dođu do nekog momenta kada su uspeli u životu, shvatit će sve ono o čemu smo im pričali. Šta je najbitnije iz vašeg ugla za kraj? Nam kažite da ima jedan šampion kao vi. Pa ja, tu je puno kockica koje moraju da se poslože. Ono što je najbitnije je da osoba sama sa sobom raščisti šta želi i koliko želi sebe da uloži. Jer doći do ovako nečega nije ni malo lako, puno odricanja, puno ulaganja, puno znoja, puno truda, da ne kažemo i krvi prolivene, ali da. Mnogo toga. Mnogo toga. Vi ste složili sve te kockice i došli ste dotle gde jeste. Posle ovog zlata i srebra, plan za dalje? Pa plan za dalje je ne samo moj, nego i svih ostalih u stonoteniskom klubu Spin u Novom Sadu gde treniram, da radimo na popularizaciji sporta. Ne mislim samo stonog tenisa, nego uopšte sporta osoba sa invaliditetom, a nama koji smo u reprezentaciji da se pripremimo za sledeću godinu, jer sledeće godine prvi put u našim karijerama imamo dva velika takmičenja, to je svetsko ekipno u maju sledeće godine, to je prvi put da se održava odvojeno od pojedinačnog, i evropsko prvenstvo krajem septembra, početkom oktobra, gde opet branimo neke titule koje nas čekaju. Hvala, Bebo, na ovom intervju i razgovoru. Mnogo sreće, pa se vidimo sa nekim novim medaljama. Hvala i vama na pozivu.